Ovdje Meli. O, Meli, kako želiš? Nego, malo mi je neugodno, ali moram ti reći, dakle, friend mi je dao tvoj broj. Mislim, ja sam ga zamolila da bi te htjela čuti i možda se vidimo, rekla sam. A što ti imaš reći? Ja nešto za reći. Ma gle, mislila sam da malo izađemo van, ono, kavica i to. Ono, da se malo poznamo, onak, pravi dejak. Što kažeš? Da. Ja ti volim narodnjake, pa možemo se malo zabaviti, ha? A? Dobro, ajde. Jesam li ja možda previše napadna kad te samo tak pitam? Kako? Alo? Okej. Pa da budem otvorena. Hoćeš onda samo da se nađemo i čisti seks? Ma evo, bez obaveza. Pa onda vidimo šta bude, ha? A ko si ti? Halo. Malo mi je neugodno te moliti preko telefona, ali pojde bar da se nađemo, može? Ne, neću mi ko si ti moliti. Čekaj, Fred mi je rekao da si solo. Možda ima neki razlog za to. Da nisi ti slučajno jedan od onih pedera, pa ne voliš ženske, ha? Ne, nisam, definitivno. Ma čitaš ti me, stumi, samo šutiš. To sam čitala u Kozmu. Yeah, you too.